lako biti razbiti, ali treba se naravno truditi, onda će to biti nagrađeno. Velkoski. Evo tamo Okića u 16-tercu i Bilbije. Tavlaridis izbacio. I pogodak! 1-1! 1-1! Bojan Puzigača! Bravo Bojane! Iz drugog puta je uspelo! 26. minut! Nikako da nešto uradimo u 16-tercu Atrovitosa! Ali može Bojan Puzigača da opali iz daljine. Prilika je bila kada je Puzigača imao onaj udarac u 9. minutu i sada u 26. Konstatovali smo da levi bočni Sarajeva, Bojan Puzigača, mladić rođen u Drvaru, koji je igrao i za Banjalučki Borac i za Čelik, zna da opali iz daljine, onako pošteno, projektilom, jednom raketom iz nas u tom smislu i evo upalilo je. Bravo Bojane, Bojan se naravno ljubi sa Dženom Čuplićem, pozdravio se sa saigračima, bravo momci, 1-1 od 26. minuta. Šokirani smo bili u 11. minutu, jeftin gol Fitanidisa, krenuli smo malo da se mučimo, teško da stvaramo prilike uprkos toj prednosti u kornerima, ali stvarno, korneri lako biti razbiti, ali treba se naravno truditi, onda će to biti nagrađeno. Velkoski. Evo tamo Okića u 16-tercu i Bilbije. U tom smislu i evo upalilo je. Bravo Bojane, Bojan se naravno ljubi sa Dženom Čuplićem, pozdravio se sa saigračima, bravo momci, 1-1 od 26. minuta. Šokirani smo bili u 11. minutu. 26. minut. Nikako da nešto uradimo u 16-tercu Atrovitosa, ali može Bojan Puzigača da opali iz daljine. Prilika je bila kada je Puzigača imao onaj udarac u 9. minutu i sada u 20. Tavlaridis izbacio. I pogodak! 1-1! 1-1! Bojan Puzigača! Bravo Bojane! Iz drugog puta je uspelo! 26. Konstatovali smo da levi bočni Sarajeva, Bojan Puzigača, mladić rođen u Drvaru, koji je igrao i za Banjalučki Borac i za Čelik, zna da opali iz daljine, onako pošteno, projektilom, jednom raketom iz nas.